Možeš sad. Mislim da su nam ispala vrata. Igore kako pomaže. Da, Igore, prihvati se posla ovde, vidiš ima, evo, Vlada ima. Dogodilo se na današnji dan. Molim? Čekaj, ovdje ima, vidiš. Da i ovdje dokumentima. Hirurški precizaj. A to su one rukavice što... Urolozi koriste. Za jednokratnu... Da. Ja moram učiti. Hirurški precizaj mora. Gospodin razume. Gospodin razume. Molim? A, dok izvoli da se snima. Oj. Vratimo se na akciju. To, ja mislim da je taj presudni, taj deo koji je, vidiš tu gore ima jedan štrč. I on je... Ovaj se jebao gore, bre. To su leževi. Mi smo kriminalci, gasimo vatru, izdajemo život za malu platu. Bilo da je neko zapalio. Jahtu, vatru. Kriminalcu jahtu, u metanu šahtu. Nama je ovo smiješno, dok u Vladimiru... Mi smo vatrogasci. Ne možemo da imamo onaj poluk kabriolet. Kao... Moram sraviti tamo X-om. Ha? Nema gdje X-om. Sravim on tamo. Ko je, bre? Nije ti. To je pojačalo što ne to, brate. Ja mislim da će ovaj snimak da potraje, zato što nećemo prekidati dok se ne namesti skroz. A bit će još interesantnih kadrova. Ulez Zoki. Zoki, ovo tepih moraš da skloniš skroz, brate. Ja sam sklonio. Ma nisi, jebi ga. Ovo je odbilo, zato je sklon. Dobro sad radi. Ajde, sad imam. Nemoj što ne. Gledaj se i drugi stvar. Vidiš, tamo ima lušta. Ovo ide ovo. A ovdje bi si Pokida se. To sam mnogo. Mnogo sam i ovo. Vidiš gospoda šta voze. Pogledaj, ovo je neki Mitsubishi garantovan. Evo, pogledaj. Reci. A čekaj, sa one strane nešto, a? Čekaj. Ti mene ide tamo. A ja ću malo podignuti, koliko ti budeš.
Ne ide tamo. Ajde mi. Evo. Bravo, svaka čast.